ceo jugoistok Srbije gravitira ka Nišu i nama bi ta mesta mnogo značila. Znate i sami da studentski centar ima vrlo malo mesta, 938 mesta. Čak i studenti koji imaju neki slabiji prosek jednostavno ne predaju dokumentaciju jer sami znaju da neće da dobiju dom. 938, a koliko nam je potrebno mesta otprilike da bismo prema nekom dosadašnjem interesovanju? Mi smo ranije godina imali negde preko 2000 prijavljenih kandidata. To se nešto sada smanjilo samo iz tog razloga što oni sami odustaju, znaju da izračunaju svoj broj bodova koliko bi imali i jednostavno ne predaju dokumentaciju jer znaju da je mnogo visok prosek, da studenti sa 8, 9, 10 dobijaju dom. Sve ono što je nešto ispod je... ne dobije. Dakle, od osmice na gore, koji ima ispod osmice, čak da skuplja dokumentaciju. Naravno.